Pepa hrani zlatnu ribicu. Večera, ribice! O, ribica ne jede. Izgleda pomalo tužno. Mislim da je usamljena. Nema ni jednog prijatelja. Možda bi trebalo da poseti akvarijum. Šta je akvararijum? Akvarijum je mesto gde ima puno ribica. Hoćemo li u akvarijum, ribice? To znači da. Porodica je dovela zlatnu ribicu u akvarijum. Nadam se da ćemo naći ribici prijatelja. Sigurno hoćemo, Pepa. Akvarijum ima mnogo vrsta ribica. Zdravo, gospođice Zec. Zdravo. Koliko karata želite? 2 za odrasle, 2 za decu. I jednu za ribicu, molim. Ribica može besplatno. Jel akvarijum ima sve vrste ribica? O, da. Verovatno. Dobro, tražimo moje ribici prijatelja. Nadam se da ćete ga pronaći. Uživajte u akvarijumu. Hvala. U prvoj sobi je akvarijum sa malim ribama. Ribice! Wow! Milioni majušnih riba. Ribo mala, mučni glavom svojom. Ko će da se druži sa ribicom mojom? Da li neko od njih može da bude njen prijatelj? Ne, previše su male. Hajde da vidimo ribe u drugoj sobi. Dobro. Evo Candy Mace i njene porodice. Zdravo, Candy. Zdravo, Pepa. Šta vi radite ovde? Mi ovdje dolazimo stalno. Bolje je nego gledanje TV-a. Mi volimo ribe. Mi smo došli da nađemo ribici prijatelja. A šta je ovdje? Ja ovde ne vidim ništa. Tata prase, riba je tačno ispred tebe. Gde je? To je jedna velika riba. Možda ona može da se druži sa ribicom. Ne, mnogo je velika. Nema veze. Hajde da nastavimo dalje. A šta je ovdje? Dinosaurus. George misli da je video dinosaurusa. Nije dinosaurus, Đorđe. To je čudna vrsta ribe. Morski konjic. Mnogo znaš o ribama? Da, ja volim ribe. Da li morski konjic može da bude njen prijatelj? Ne, liči na dinosaurusa. Još jedna soba je ostala. O, a šta je ovde? Ništa. To je samo zeleni mulj. Ugh. Taj zeleni mulj su alge. Mora da postoji neka riba u... Eno ribe sa velikim i dugim ušima. To je riba zec. To je gospođica Zec u ronilačkom modelu. Ona čisti akvarijum. Gospođica Zec kaže zdravo. Teško je pričati pod vodom. Zdravo, gospođice Zec. Ovo je bio posljednji akvarijum. O, nismo našli prijatelja za ribicu. A šta je u onoj sobi? U akvarijumu ima i kafić. Odlično. Moja omiljena soba. Zdravo, Pepa. Jeste li našli ribici prijatelja? Ne. O, ko je to? To je Ginger, moja zlatna ribica. Mnogo voli akvarijum. Izgleda da je ribica ipak našla prijatelja. Više nije usamljena. Ribica može da poseti Ginger kad god poželi.